Prvo moram da kažem da mi je vrlo drago da dođem ovde, kao i svaki put, jer prosto ja potičem iz gumarske jedne fabrike i kad osetim ovaj miris gume, onako prija mi je, drago mi je da vidim da ovi ljudi rade. Međutim, žao mi je kad čujem da ne rade dobrim kapacitetom, odnosno da ne rade punim kapacitetom, da jednostavno imaju dosta problema i da u ovom slučaju su tu jedno određeno, ne mogu reći nezadovoljstvo, ali briga radnika i za budućnost, i za svoje zarade, i za svoju egzistenciju. Ova je fabrika koja je uvek bila jedna od najboljih i u zemlji najvećih izvoznika, jeste došlo do podele, ali ovaj deo fabrike prosto ima mogućnost, ima perspektive da u nekoj budućnosti proradi. Mislim da ono što je značajno i što je vrlo bitno da država mora da ima jednu svoju odgovornost ovde. Nije poenta samo da država daje subvencije, da država daje novac, u pitanju su da neki proizvodi mogu biti kupljeni iz ovih fabrika. Evo sad sam sa koleginicama i kolegama iz proizvodnje sportske opreme koji govore da škole su nekada kupovale njihov proizvod, danas se uglavnom kupuje kineska roba, a to nije prosto uporedljivo kada je u pitanju kvalitet. Znači, tako je isto i sa čizmama, tako je isto kada treba naša vojska, naša policija i neka druga javna preduzeća da vrše nabavke. Na taj način oni su dužni kao javna preduzeća, jer i mi dobrim delom kao građani finansiramo iz svojih doprinosa, iz svojih poreza koje plaćamo, da na jedan način i pokreću proizvodnju. I to bi bio način na koji bi privreda Srbije mogla da se pokreće i da se vraće na noge. U ovom slučaju ja sam ubeđen da bi Tigar mogao tako relativno brzo da dostigne jedan mnogo, mnogo viši nivo nego koji sada ima. Danas sam došao na poziv sindikalne organizacije, znači na razgovor da se prosto upoznamo i da sada posle ovoga imamo sastanak oko sindikalnih nekih određenih pitanja. Bilo je malo tu i nekih određenih problema. U pitanju je bilo da je suspendovana bila jedna grupa radnika, odnosno lidera sindikata, ali to je pitanje razrešeno, ali da prosto se ni u budućnosti više tako nešto ne dešava.